А следующая техника е Никьо. Zašto ako on uhvati iz mesta, on može mi uhvati ovako kraj štapa. Ako mi uhvati kraj štapa, ja ne mogu da uradim nikio polugu kadru. To znači, iz kretanja pusti, iz kretanja ja zabodem i kad zabodem, ostane jedno parče štapa koje prođe partneru u ruku. Znači, odavde nije ovo, će da uhvati ovako pa nećete moći da uradite, nego odavde zabodete. I kad zabodete, ostane parče štapa koji možete da uradite nikad. Probajte. Ti si uspio, no? Da. Kada zabodete, nije ovakav pokret kao ovako. Ne možete vi da podignete vrh štapa ovako. Znači, gledajte. Kada uradite ovo, ne možete vi ovo ovako podignete. To nema šanse. Zašto je partnerov toliko ovakav? Vi morate, znači, da zabodete, da vratite telo, pa da uđete telo. Ruke, jedino što urade je u momentu kada vraćate telo, je da uvrnu štap na unutra, tako da, ako je ovo bila partnerova osa, prilikom povlačenja unazad, vrh štapa pređe partnerovu osu i onda potonete ponovo telo u partnera. Znači, gledajte. Morate da uradite ovo, ovo, i sad ovo mora da uvrnete da bi partnerova ruka krenula ovako. Evo gledajte u druge strane. Pogledajte, upodnete, vratite i na osu. Da li vidite, vrh je prešao njegovu osu ovde i sada vaše telo ide dole i u njega. Znači još jedan gledajte, ovo je tehnika. Telo napred, telo nazad, telo napred. Telo napred, telo nazad, telo napred. Pravi ovo. Znači da ovde ima šiljak neki i da ste vi hteli da nabodete partnera kopnim. On se izmakao i promašili ste. Vi ne možete ovo ovako da dignete da biste iskoristili šiljak. A kad prođete to, taj šiljak je beskoristan kad on prođe. Kad on uhvati iza šiljaka, šiljak koplja je beskoristan. To znači, ja moram nekako da nateram šiljak da bude ponovo u funkciji. To jest, vratim se nazad, namestim šiljak na njega. Vratim se nazad, namestim šiljak na njega. Da li vidite? Evo druga strana, da li? Nazad i odavde šiljak. Dole i bolje. Da li? To znači, u kretanju ide ovako. Promašio sam, vratim na bolje. I još mu radim nikio polu, gledajte. Promaše se, vratim na vode i nikio. To je ideja ove tehnike. Pa ne vide, pa šta je, ne vide, zato što hoće da rade rukama. Mora telo, gledajte, ako sam bio na liniji, cuki, nazad, menjam ugao, cuki. Cuki, nazad, menjam ugao, cuki. Ajde, pravi. Uđete šta, znači kad uradite ovo i ovo i ovo dignete ovako i to partner vrlo lako zadrži, znači kada uradite ovo i dignete, sad je taj šiljak tamo, opet je beskoristan. Znači držite nisko u visini svog stomaka, tamo, tamo i tamo. Gledajte, tamo, tamo i tamo. Vidite, ja menjam ugao da biste videli, tamo. Tamo i tamo. Kad si štapu, znači kad partner hvata sa dve ruke, kad partner dori ili ote moći, sa dve ruke, znači odavde je ova. Penkan, mikio, udo. Češ, evo ne zve. Penkan, mikio, na spoljnoj ruci, do. Još jedna, ne zve. Penkan. Right.
začinu ne idete u tenkan, nego idete, bodete u polje. Sada ćete da uradite tehniku prvo štapom, pa ćete onda da uradite tehniku na zadnjoj ruci, pa onda na drugu stranu štapom, pa tehniku na zadnjoj ruci.